Proces reakreditacije fakulteta je počeo, a Niški medicinski fakultet već je dobio novu akreditaciju studijskih programa i ustanove, kaže prorektor za nastavu Univerziteta u Nišu Dobrica Živković. Medicinski fakultet u Nišu je podneo zahtev za reakreditaciju studijskih programa i ustanove, dakle dva odvojena programa, i dobio je akreditaciju, odnosno reakreditaciju i studijskih programa i ustanove, dakle kao zgrade i sa svim onim što raspolaže u okviru onog prostora njihov koji koriste za izvođenje i realizaciju njihove nastave. Što se tiče ostalih fakulteta, pravni, ekonomski, filozofski i elektronski fakultet su podneli zahtev za reakreditaciju o samovrednovanju. Dakle, komisija ih je obišla i vratila se normalno u Beograd i očekuje se ovih dana da će i oni dobiti rešenje o reakreditaciji, dakle, studijskog programa i same ustanove, kao što je to i medicinski uradio. Ostali fakulteti Univerziteta u Nišu podnosit će zahteve Komisiji za akreditaciju u Beogradu kako ih komisija bude obaveštavala, a čitava procedura biće završena najkasnije do marta sledeće godine. Proces reakreditacije ide znatno brže nego što je to bio proces akreditacije, jer to smo svi bili na početku i onda smo malo i lutali i onda smo i čekali i izvesne korekcije, a pošto sada svaki fakultet zna šta mu valja činiti, gde je pravio previde, greške, šta mu je bilo dobro, a šta je trebalo ispraviti, to je u procesu reakreditacije završeno, odnosno u tom njihovom samovrednovanju je to urađeno, ispravljeno ili nešto novo urađeno, tako da očekujemo da eventualno do kraja godine, možda u prvoj polovini, tamo do marta, aprila meseca, da se, ajde neka bude i godina dana, otprilike tako. Znači, to će biti znatno kraći vremenski proces nego proces akreditacije. Iz univerziteta očekuju da će svi fakulteti u Nišu i ovog puta dobiti akreditaciju za izvođenje nastave, jer ukoliko su fakulteti u prvom navratu ispunili zahteve u vezi sa studijskim programima, uslovima u zgradi i brojem profesora, trebalo bi da su te standarde održali do sada.